Gde ste bre ljudi, danas ćemo igrati Skull Boulder, ali sad ćemo sklapati tim i to će biti Manchester City. Na golman će biti Hart, Joe Hart. Ajde. Evo ga. CB će biti ovdje Kompani. Da. Evo ga Kompani. Na druga CB poziciju biti na Starship. Evo ga. Ne. I sve sam na nasredno što na Martašić. Evo ga. Na lob poziciji će biti jedan Francuzac. Evo ga. Inform kartica. RB pozicija će da bude Zabaleta. Evo ga Pablo Zabaleta. RM će da bude Milner. Ajde, evo ga. Inform kartica. FM će da bude Yaya Toure. Ne. Vidimo da li će da izađe sad, pošto kad sam skupio isto englesku ligu nije teo da izađe. A neće ni sad. Vidimo da li će samo ovako da izađe. Aj, to ćemo poslije. Nalize. Drugi. CM da bude Fernandinho. Ili Fernandinho, kako se kaže. Evo ga. LM će da igra Silva. David Silva. Evo, David Silva. Inform kartica. ST pozicija Džeko. Edin Džeko. Ljudi, idemo na kratku pauzu. Ljudi, vraćamo se posle kratke pauze. Ja sam morao da napravim pauzu jer mi je zazvonio telefon. Evo, ja ćemo napad Džeko. Ajde, izađi Edin Džeko. Evo ga. Inform kartica, a drugi će biti Aguero. Ajde. I ovdje će biti Yaya Toure. Evo. Ja kad sam našao kratku pauzu, ja sam samo prekopirao i evo, vidite moj, znači, tim. Ovdje gol Joe Hart, centralni bekovi Nastasić Kompani, Zabaleta na RB poziciji, na LB ovaj Francuzac kako se izgovara. Ne, ja sam ovdje stavio
nije dobra pozicija ovdje, nego evo sad ćete da vidite ovo, ako lepo. Nisam lepu CDM poziciju sam ja stavio, evo vidite za njega, a on, evo, LM pozicija. Vidite kako sad se tu uzmu. Eto, i to je to što se tiče ovog tima i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!